ti misliš da ja ne znam? Popadija je trudna. Zar nije običaj da se ne govori u prva 3 meseca dok se ne zna da li je sve u redu sad? Za trudnicu je najgori stres. Imaš 2 meseca da se popraviš. Inače, golija. Ima dejt sa devojkom iz Trnavaca. Novo žensko nije dovedeno u selo ko zna od kada. A ti bi da me prosiš? Mnogi su je prosije, ja nisam dao. Ljubav ti je ko vruć burek, to se jede bre do krška. Posle kad se oladi, pa nije za krivak. Majka mi je otišla u švaleraciju, a muž mi je otišao u metnike. Ti ne znaš? Ja sam postao slikar, bre. Šta kad, pre 2 dana? Ima već 3. Picasso donjovrcanjski. Leonardo, pa Ljuba. Od čega će da živimo, od čega će decu da hranimo? Od umetnosti. A reč umetnik je nastala od glagola umetati. Ajde bre, Vutka, možeš ti to, ajde. Ili ne možeš? Mislim, ne znam, kad završiš će da vidimo. Akcija! Da pokušam još jednom, mogu bolje sigurno. Ti da možeš bolje, ti bi uradila. Igraonica za decu. Igraonica za odrastaje na sreću. Samo nam je još i kladionica falira. Golija bet, kvota 1/1. My own collection, mislim, očekam ceo život. Jeste, malo stres, ali dobar stres. Se sjećaš što je doktorka rekla, ne bi trebala se stresiraš i to? Ko se stresira? Živeli! Ja ne mogu da gledam ovo. Mislim, na kraju se to dobro završi, zar ne?